Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni internet. I ovu, kao i sve prethodne, realizujemo u saradnji sa našim stalnim partnerom na ovom projektu, Update Your Business, ili ti Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator. Pomoć, preporuka za sve vas kojima treba pomoć, dakle, da unapredite svoj biznis ili da vam da smernice za početak vašeg biznisa. Jasminka, dobrodošla. Hvala lijepo, bolje te našla. Pričamo u ovom serijalu o pozicioniranju, odnosno nekim spoljnim faktorima koji utiču na tu priču. Pričali smo i u nekim temama, neke smo najavili u prvoj emisiji. Jedna od tih tema koje smo najavili je ciljna grupa. Sjećam se da si tada rekla, ciljnu grupu je teško definisati na početku kada se osmišljava biznis i tako dalje. Dakle, teško je precizno nacrtati onog čičaglišu. Da. Dakle, da kažete ciljna čičagliša moje, ne znam, poslovna žena od 50 do, lupam sad, 60 godina ili od 20 do 30, sve jedno. Dakle, zaposlena, obrazovana, taj nivo obrazovanja, tako to je teško, ali da kako se uđe u tu priču, tržište je najbolji regulator i da ono kaže, aha, prihvatili su vas ljudi od lupa 40 do 50, u najviše, a ovi od 50-60 koje ste vi onako zacrtali, malo slabije, pa ćete se vi, pretpostavljam, onda malo preorijentisati više na ove, vidjeti šta su njihove specifičnosti i tako dalje. I unutra toga, ako se već da ovaj uvod, samo bi se nadovezala, unutar toga nije samo dovoljno ove demografske karakteristike odrediti. Da, ja sam mnogo, da, kažem, ali taman se mogu nadovezati da još su važnije karakteristike, jer mi na osnovu toga prilagođavamo našu ponudu i može se desiti da nam se uopšte ne sviđa ta ciljna grupa koju smo u početku odredili. Naravno, treba da imamo ciljnu grupu, ali nikada tačno, i to je potpuno zabluda, zaista tako smatram da vi od nekoga možete tražiti kako je otvorio biznis, koja će biti tvoja ciljna grupa. Možeš otprilike da odrediš, ali ti još ne znaš kako će se ti ljudi ponašati. I možda u tih, da kažem što sam odredila, poslovna žena od 35 do 45 godina, možda mi se od toga jedan deo svidi sa ne znam kojim karakteristikama, možda žene koje su porodične, koje imaju porodični biznis, ove druge... Nemaju recimo deću, recimo, ili da, zavisnosti, imaju jednu, naravno. Mislim, to je toliko široko da... Ne znam, vole kulturu, da, ne, znači, to je toliko različito i mi to sve treba da saznamo, a mi to početimo ne znamo. Zato možemo samo te neke demografske u početku odrediti, a tek posle toga dolaze te karakteristike i zato smatram da je neispravno nekoga mučiti sa tim odrediti ciljnu grupu jer neće znati. A to će se polako iščistiti i kao što se rekao, mi živimo od toga koliko imamo novca na računu od te naše ciljne grupe, ali kako ćemo imati novca možemo samo tako ako mi poznajemo njih. Znači, mi treba da poznajemo naše kupce, a to je proces i to je nešto to da se ne može odrediti jer vi ne možete danas do sutra da znate šta ta druga strana misli. Već je to proces kao što je to pozicioniranje, to sve zajedno nekako upleteno ide jedno sa drugim. I možete reći, ok, podvuka sam crtu, posla pola godine, meni se uopšte ne dopada ova ciljna grupa. Znači, ne sviđaju mi se ove karakteristike, ali sad već znam šta tražim. I onda na taj način se prilagođavam kako ću pronaći drugu vrstu ciljne grupe koja će mi se svideti. Siguran sam da naši gledalci, svako od njih zna više primjera ljudi koji su krenuli u biznis sa jednom, čak jednom branšom, a završili su posle godinu, dve ili tri ili više, čak potpuno drugu branšu, znači lupam, ako su sadili luk, sad više ne sade uopšte povrće, sad seju pšenicu ili ne znam, bave se stočarstvo. Karikiram, jer je to, ajde kažem... Ili su u okviru toga se još specijalizovali za jedan posao. To svakako, to je nužnost. Dakle, retko je ko potrafio, da tako kažem, odmah celi obuhvat ciljne grupe. Obavezno tu dolazi ili do širenja, ili do specijalizacije na uže. Tako je. To prosto... Teoretski je moguće da ste vi tako dobro sve projektovali, predideli, ali u praksi to
Vrlo, znači, treba vrlo, imati neku smernicu. Ali bez cilja da. Ne možete ni krenuti. Tako mislim, je. Bilo bi iluzorno, evo ja krenuo, pa šta se desi? Tako da mi na taj način, kao što si sad rekao, možemo da upoznamo naše kupce i na neki način ćemo znati kupac kada nešto želi da kupi, zašto baš to želi da kupi, koje su njegove navike, nama je to sve potrebno da bi mogli što bolje da ih upoznamo i da na taj način povećamo našu prodaju. A da prilagodimo tim njihovim potrebama naš proizvod, našu uslugu, jer bez toga kako da ga zadovoljimo? Što bi on kupio? On ima novac. On ja nudim plavu hemijsku, a tržište hoće crvenu. Što bi, i neće da kupi plavo. Džabe. Ali možda ima ciljne grupe koja hoće plavo, da, ja ne znam. Da. Ali ako moja ciljna grupa, o čemu ti govoriš, hoće crvenu, hoće, ne znam, gore crno, plavo, ne znam, šta god hoće, moje je da se prilagodim njemu ako je. Hoću da mu uzmem novac. Jeste. Jer on hoće da troši, a nije svejedno gde će da potroši. E, to je suština, dakle, da mi prilagodimo, da prvo znamo ono o čemu govoriš, želje, potrebe, navike, da. I da se tome prilagodimo ako hoćemo da uzmemo tim ljudima novac. Ako nećemo, onda moram tražiti druge. A interesantno je da puno ljudi se naljuti kad kupac neće da kupi od njih i ode kod konkurencije. Ja ih pitam, ali ok, ali gde je to stalo? I onda to se razlaže na proces, o tome ćemo pričati sljedeći put, zašto je to problem ako mi nemamo taj sistem. I onda kad se razlaži na proces i kada pogledamo gde su rupe, onda kaže, pups, pa ovde sam trebao drugačiji. Izvinite, zajebao sam. Znači, zašto ti otišao kupac? Pa niste našli zajednički jezik, on nije prepoznao vrednost koju može kod tebe da kupi, možda si jeftiniji od konkurencije. I bolji ali, čak. I možda čak i bolji, ali konkurencija drugačije. Znači, prepoznala je njegovu potrebu i pričao sa njegovim jezikom, znači imali su zajednički jezik. Ja to najlakše mogu da uporedim kada se uzme bračni par, kada krenu da žive zajedno i u početku ima jako puno konflikata. Zato, u stvari u početku još ne. U prvi mjesec dana znači, ne. To je super, svakome se prilagođavamo. Ali posle određenog vremena mi počinjete imate što više konflikata zato što ne pričate istim jezikom. Ja hoću ovo, ja ću i ne prepoznajeti, svako tera svoje. Ali kad se prebrodi taj deo i kad se nauči komunikacija, kako žena zna jako lepo da predstavi mužu šta želi, a isto nećemo tako i muž. O tome, to znači, kako žene znaju. Koji jezik pričaju, znači da isto tu stvar koju muž želi, ona jako zna na njegovom jeziku to da predstavi. Ma ne samo to, nego vas ubedi da ono što ona želi, da vi to želite. E, a to je poznavanje druge osobe. Znači, to je identično i sa kupcima. Sad možda nećemo, ako radimo B2B, ako radimo, znači ne radimo sa krajnjim kupcima, nego sa posrednicima, onda imamo verovatno manji broj kupaca, pa mi imamo prilike sa njima lično da razgovaram i to su najlepše istraživanja u pitanju razgovora, gde mi jako puno možemo da saznamo naše klijenate i oni su i voljni za saradnju i njima u interesu da i oni bolje prođu kod svojih kupaca. Ako smo sa krajnjim kupcima, iako imamo recimo robu široke potrošnje, nešto što nije toliko, da kažem, izvodljivo da mi sa svakim da pričamo, onda postoje drugi način i kako da je pitamo po nekom uzorku i to treba da koristimo. I sad se vraćam na taj deo da prošli put smo pričali da PR nije stvar velikih, odnosno nije privilegija velikih kompanija, pa ni istraživanje tržišta nije privilegija velikih kompanija. Mi to još bolje, još lakše možemo da uradimo, zato što možemo zaista ciljena pitanja kratka da postavljamo našim kupcima. Tako da to je naš alat, da prepoznamo šta su im potrebe, da ih razumemo koje su im problemi, da ih što bolje upoznamo i da na taj način i mi prilagodimo. A ovo za vreme krize je naročito važno, zato što vi imate već ovakvu paniku na tržištu. I ako nemate to razumevanje vaših kupaca i ne poznajete ih, vama praktično će prodaja opasti. Ali ako vi imate razumevanje, jer i dalje se troši, samo pogledajmo vreme korone, koliko se trošilo i tada. Znači, uvek se troši, samo je pitanje te panike, odnosno komunikacije između tih strana koji prodaju i kupuju. Ako smo pametni i ako istražujemo tržište i pitamo naše kupce da ih razumemo i želimo da im pomognemo,
istraživanje tržišta možda bude jedan dobar alat za razvoj poverenja, jer su pitani, a s druge strane dobit ćemo jako vredne informacije. I odmah ću reći jednu vrlo, vrlo važnu opasnost, gde ja sam upala sama i verovatno ću još nekada da pogrešim, iako svesno ulazim u to, ali te greške se dešavaju. I ne samo tebi, nego svima. To, znači, zato sam odmah rekla da nisam najpametnija, jer ja ulazim u taj deo, jer ja sam prodavac svojih usluga, da ja svoju uslugu kao preduzetnik posmatram iz sobstvenog ugla. Ali to kupac ne posmatra tako. Ja treba da saznam kako on posmatra moj proizvod i to treba da ga pitam. I možda će to biti potpuna suprotnost od onoga što ja mislim. I onda šta se dešava? Ako ga ne pitam, ja marketing i prodaju sprovodim po onome kako ja vidim. A možda to je potpuni fijasko jer to neće doći do kupca. A kupac praktično, ako ga ne pitam, neće razumeti šta u stvari, zašto je to njemu dobro da ja njemu prodam moj proizvod. A možda mu zaista i potrebno. Ali nismo pričali isti jezik. Znači, treba naučiti kako da uđemo u cipele naših kupaca, u njihovu glavu i kako posmatrati, a to možemo samo tada ako ih pitamo. Znači, ali bukvalno da ih pitamo, offline ili online, sve zavisi. Naravno, jer bez toga smo prepušteni samo našem uglu posmatranja. I nekom osjećaju. Pa, što, okay, da, to... I sad to može nekada da zaista bude, imate ljude koji su u boli, što ono kažu, nešto prosto, i napravili ozbiljne poslove, ali koliki je broj onih koji su, zahvaljujući tom pristupu, promašili, to je mnogo, mnogo, mnogo veći. E sad, to traži malo sa naše strane smanjeni ego, da nismo najpametniji i da nismo pametniji od naših kupaca i poniznost prema tom poslu da prihvatimo da naš kupac ima drugo mišljenje i da on ima druge interese, zato što on traži rješenje za svoj problem. I od nas sami koji smo mi prodavci ili preduzetnici koji nudimo uslugu, traži tu dozu, kažem, poniznosti, samom pristupu da mi tom kupcu želimo to da prodamo, ali hajmo na način koji je njemu interesantan. Odnosno da on razume zašto je to važno. E sad, koji su ti alati i šta možemo da koristimo? Prvenstveno su jako, jako dobre ankete i jako dobro prolaze. Online i offline. Ako radimo online, najlakše uraditi u nekoj Google anketi koje se ne plaća. Vi napravite, jako lako naučite ako to još niko nije uradio. Mislim, može svako i sam da radi, ako još nikad nije probao, da samo vodi Google. I vi ćete na taj način dobiti čitavu jednu statistiku po nekom uzorku. To možete raditi postojećim kupcima, jer idu druga pitanja za postojeće kupce, druga pitanja za potencijalne kupce koji su se nekad interesovali pa ih imate u bazi, i drugo ide za izgubljene kupce. Njih nikako ne smemo da zaboravimo, da saznamo šta ih je iznerviralo, zašto su otišli. Moje iskustvo, onim anketama koje sam sprovodila sa mojim klijentima u njihovom preduzeću, 10% u svakom od njih kad smo odradili, maksimalno do 10% je bilo kad je neko rekao za cenu, da je to bio problem. Pretežno je bio potpuno neki drugi problem zašto su otišli. Tako da, odmah zato se ograđujem da ne kažemo da smo mi skupili, klijenti nisu mogli to platiti. To je samo u 90% slučajeva izgovor. Da ne mogu platiti, to ti to ne možeš napasti. Pa logično je, ne možete vi niko... Ne mogu da gledam u džep njegov. Da, ali niko ko formira cenu za svoj proizvod, ne lupi se po stomaku pa kaže ja ću sad to da prodajem za 100 dinara, ako ga konkurencija prodaje za 80. Mora se raspitati, videti i naći neki, po njemu neki odnos cene i kvaliteta i da kaže tu mi je prednost, pa može malo više ili malo niže i tako dalje. Tako da je logično što cena nije toliko veliki, jeli... Da, to nije procena, razlog. Nego, to samo može biti izgovor, da to što, možda čak i sam klijent ne zna da objasni zašto odlazi, sam osjeća da mu nije dobro, ali zato... mali račun, konto na račun. Da, ali zato mi treba da budemo pametni, da postavljamo dobra pitanja, što inače radimo i na Mastermindu, znači jer to istražujemo, znači to je jedna od lekcija koje radimo, kako da istražimo šta misle naši klijenti i sastavljamo pitanja u okviru toga.
toga i dobijamo različite odgovore. Možemo se jako, jako iznenaditi kakvi odgovor ćemo dobiti. Nešto što će biti vrlo pozitivno, a nešto možda to će se manje svideti, ali eto, to je prilika ali za je to razvoj. Da. Da, dobit ćemo znači, činjenično stanje koje sviđalo nam se ili ne. A kako raditi offline kad kaže pa meni puno ljudi ulazi u prodavnicu? Pa okej, zamoli ih da tu, tebi će značiti njihovo zadovoljstvo, nemoj više od tri pitanja, xox, znači daš im konkretna pitanja da oni mogu to da zaokruže ili da, da stave najbolje x. Najbolje da im date i odgovore pa samo da... Tako je, znači da to, ja, moje iskustvo da ljudi to u pretežnom slučaju rado urade, onaj ko ne, ok, nećete moći da ga da silite, ali pretežno su voljni ljudi kad vide samo dva, tri pitanja, oni će to uraditi. Tako da postoji način ako želimo, znači jedan i drugi, i ja zaista želim da ohrabrim naše preduzetnike ili ko želi da krene, da radi, da rade te, ta istraživanja, jer kad jednom osjetite koliko je to super stvar i koliko vama to daje dragocene informacije, ja mislim da ćete tražiti priliku da malo, malo pa neko istraživanje da sprovedete, da saznate šta misle vaše kupci. Mi pitanja treba da prilagodimo samom tržištu, samoj akciji, samom dešavanju, u zavisnosti šta želimo da saznamo i opet naglašavam da je ovo jako važno za vrijeme krize, jer ljudi su u panici i treba da saznamo na koji način razmišljaju. I jedno ovako vrsto anketiranja ili istraživanje tržišta će nas dovesti jedan korak bliže našim kupcima, jer su pitani. I ako su već pitani, dobiju neki odgovor i neke rezultate od tih anketa, to je još lepše ako im pošaljemo. Praktično oni će imati neku, da kažem, procenat više poverenja u nas, jer su uzeti u obzir, da kažem, vođena je briga o njima. A mi smo vodili brigu o našim gledaocima, dobili ste puno savjeta i ovoj emisiji Poslovnog intermeca. Zahvaljujem se Jasminki Grunčić, našem stalnom saradniku na ovom projektu Poslovnog intermeca, njeno preduzeće Update Your Business, koje se bavi upravo ovim pitanjima, poslovnim treninzi, edukacije, coaching itd. Sve što vam treba da unapredite svoj biznis. Jasminki, hvala, a vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Zakazujem vam novi susret za 7 dana u isto vrijeme na isto mjesto. Do gledanja.